Pozdrav svima ljudi. Kao prvo. Music is sound. Muziku, koji sam ja letard. Ok, daj mi samo... Znači, koristit ću ovaj Specs, zato što mi se on presviđa. I čao ljudi, šta radite, kako ste, gde ste, šalim se. Ok, šta radite, pišite u komentarima. Ok, ništa, znači onaj GTA 4 klip, ono, idemo se romano na pivo. To, brate, ima već 7 pregleda i neću ovdje mjesto za kuću. Zašto? Zato što je previše glupo. Tako da, ajdite. Baš je glupo mjesto, pa ono. Inače, napokon ću još malo na leto ću premesti moj kompjuter u moju sobu, pa ću smeti da se derim koliko hoću. I da govorim što ja hoću. Super. Evo ga. Isključio sam mikrofon. Slučajno. Ok. Ovako. Op. Uje. Crveni mač. Vidite kako ima neke crvene teksture. Dosta čudno. Teksture. Eno, ono je tamo ona... Neću u pustinju. Tamo ona... Hidrofor! Sad ću hidroforu da slovim krivo, a ne policijem u hidroforu. Ok, kad bi ja sad našao neko lepo mjesto. Mislim, ja sam na početku... What the fuck. Ja sam na početku već onako... imao nešto dobro. Inače nisam u 1.9 verziji. Zašto? Zašto moje Minecraft neće da mi da. Ne znam što, skinut ću neki novi Minecraft. Skinut ću bio Minecraft. To je onaj dirt na kojem ne raste trava. A raste. Tako. Aleluja! Ok, ona tamo lepo izgleda. Ona tamo baš lepo izgleda. Ovdje prelepo izgleda. Nadamo se da je lepo mjesto za kuću. Malo sutra je lepo mjesto za kuću. Uopšte nije lepo, brate, vidi ovo je sve nešto brdovito. Znate kako se osjeća, kod da sam u nekom mraku, kod da je ovdje mračnije nego tamo, ono kad je ovdje nije pustinja. Ubi umri kao, a mogu se ti igrat brzo. Brate, ovo je strava mjesto. Ovo je strava mjesto, ljudi. Ovdje ću ja gradjam u kući, ali meni ovo izgleda strava. Daj mi crafting table tu. Daj mi furnace. I da napravim shovel. Shovel! Ajde. Ok, ovo lepo izgleda. Sad samo mi treba ovaj dirt. Dirt mi treba da bi zakopao ovo ovdje reku. Hoćete. Znači ovako ću je zatrpam. Znači to je zatopana reka. I još samo da malo prirodniji izgleda. Ovako. Evo ovo lepo već izgleda. I ja sad to popunjavam. Nešto samo ovako. Ko će da zna to? Osim vas. Ko će da zna šta je ovo? Da ovdje ispod. Ajde.
Beb. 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 Okej, ja stvarno ne znam kako ovdje neka montaža, stavim tu nešto. Nastavim neke slike, zato što nemam pojma. To je ono kao što je bilo ono troll face slika. Ono kad se razve, ali... Ah, shit. What? Ajde, di si... ja moram sad da idem... Na šta, ja ću idem negdje na mjesto. Ovako nešto. Znači, ako se pitam, ako već govorite onako, brate, snimaj GTA 5, ovo je GTA 4. Pa ja moram se zadovoljiti za GTA 4. Zašto GTA 5 ne bude skinen. Da. Mogu ja da ga skinem, ali džabe skidanja kad neću mogući da ga pokrenem, mislim se stvarno. Da mama me znam za cijeli D. Ajde. Onda ajde. Sada. Ajde sada malo da odspavamo. You can only sleep at night. Samo mi verujte, nisam čitao ovo. Niste vidjeli ništa. Jo, brate, ja ću morati zamutati. Uzmi tablet, mama. Čekaj, meni brightness. Da, meni je... brightness. Sad je lijepo. Bilo mi brightness na mračno. Ok, sada idemo počnemo da gradimo kuću. Super. Super, i ta kuća će ovdje izgleda. Ovdje će bude, u stvari. Ovdje će izgleda. Ovdje će izgledati lijepo, koliko ja znam. Mora izgleda lijepo, ako ne izgleda lijepo, onda ću da uništim je. Ali lijepo će izgleda, poznavajući mene, to će izgleda očajno. A daj, brate, ova šuma lipe. Nema veze, ajde. Gdje je meni X? Evo ga. Šuma lipe. Ajde. To. Ovako, onda... Ovako... Onda ovakca. I... To je to, ajde. To je to. To je to i to neće pretole u plankove. I samo da popunim nešto. Ajde više. Ajde. Onda mi daj ovo. O, brate, ovo neće biti dovoljno uopšte. Ovo neće biti... What? Proširilo se samo i sekunde. U sekundi se proširilo. Okej, ajde. Da malo usrećim neke koji verovatno čekaju Minecraft oživljavanje. Možda mjesec dana. Znači, ajde malo vas usrećim. Sa Minecraftom. A ja baš dugo nisam igrao Minecraft. Više su bazirao na GTA 4, zašto je bilo to... skinuo sam GTA 4 sam, ono. Ajde.
Da. Samo da pronađem ovaj. O, brate, ovo je malo previše. Marš kravo. Marš kravo. Marš. Ok, nema veze, sklonit ću se ono. Op. Da, 4 sasvim dovoljno. I onda ovdje 1, 2, 3, 4. I onda, čak, koliko je ovo udaljenost? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onda ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 ovdje. Znači 1, 2, 3, 4. I znači tu i tu. 1, 2, 3, 4. Ok, to je sad jedan kvadrat i ovo slobodno mogu pretvoriti ovako. I sad samo to treba da popunim. I sad ću izmisliti neki svoj dizajn. Ako se nadam za vrata. Ovdje će bude 2 vrata. I znam. Tu će budu ovako slebovi. Tu će budu tako slebovi. Radi izgleda normalno. I ovako. I ovako. Šta mislite? Najgore. I ovo će meni da pukne. Ok. Alright. Samo mogu ovako. Ok, znači ništa sa slebovima. Čekaj, mogu bi ovako. Da, pa to lepo izgleda, da ne kisnemo. Ok. Zašto sam uzeo crafting table? Nemam pojma. Ovako. I ovo čekaj da stavim jedan glas da mi se peče. Ovako i sand. Da je on tamo ni sanda. Brate, baš sve imamo. Sve imam. Evo mama i kaže prozor. Pa normalno da mi treba mi novi Rex. Pa super. Ok. Sad ovako ovdje će bude tu jedan prozor. Onda... Samo kad bi bilo dobro da se dodali i okvir, ali... Evo da bude ovako. Ovako. Znači da bude identično. Desimetrično. I ovakca. I ovdje iza će bude jedan prozorčić. Brate, ovo je neka mala kuća. Nema veze, ajde. Napravit ćemo mi još dosta kuća. Ovo je samo početna kuća. Pa nije ni toliko loše ispala. Evo ovako da će bude. Evo je onako lijepa početna kuća, osnova. Kuća bez poda i bez krova. Ok, sada... Da od ovog akasije mogu da napravim, bar mislite da tako kaže. Mogu da napravim nešto, samo vidite. Samo da ja poredim lepo stakla. Znači ovako. I to je to. Vidi tamo cvet. Samo ono nije vrba. Da vrh brda, vrba brda. Samo ono je da vrh brda, ruža brda. Jep. Na vrh brda, ruža mrda. Čekaj, sad. Ok. Op.
Bili rade, bili rade. Onda daj mi napravim vrata. Vrata. Joj, kako ružna vrata. Ne. Kako ružna vrata. Ovo su lijepa vrata. Ova osnovnija vrata su najljepša vrata. Ova stara vrata. Super. Onda napravim krov. Ali prvo ću napravim pod. Od ove akasije. Kako se već kaže. Pa ću sve cijelo ovo da potrošim. Opa, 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 opa. Ovako, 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 ovako. Krovo sad te gleda kroz prozor, jeli? Dođi, ajde, e tako. Sad mi daj ovo. Jer se vidi? Da, baš se vidi. Što mi to radiš? Ali ovdje se ne vidi. Baš lepa ideja za pod, jeli? Jeste, problem. Ovo najlepši pod mora da bude. Ovo najlepši pod na svijetu. Ko parket moj u mojoj sobi. Ko parket. Ajde. Jej, parket. Parketa, vidi parket. Ok. E da, čekaj da napravim ja baklje. Jer ti ga torčev, kako god. Koliko može. Kako dobro što će ovako nakrivo. Op, op. Ne znam, ja uvek kad napravim torče ovako ih stavim. I uvek čak ih stavim ovako. Op i op. Op. Uvek to napravim, znači uvek. Ne znam, to mi ne... Meni je to navika da to napravim. I ovako dok ljudi dolaze, znači to će biti ispred da vide da operu tu noge, jer možda ako su neki uredni čistunci, ja sam čistunac. Naravno ne u stvarnom životu, ali sam rekao da sam čistunac. To što sam rekao. Otkud ja znam zašto sam to rekao. Ja, zašto? Oj. Da, zaboravio sam da ću da premestim to ovako. I crafting table. Okej. Ne veze, ovo je onako da im bude demo. Okej, ajde sad napravimo krov. Okej. Krov ko krov. Ne, stvarno, krov ko krov. Ajde. Posle ću ja da uništim moje blokove. Ne brinite ništa. Da ne pišete u komentarima, brate, i užas ti blokovi. Ovako. Jo, znam šta ću. Ja mogu na slabove ovi torčevi da stanu. Jel mogu? Malo sutra. Ali mogu ovako na dva bloka. Kao luster neki. Da, kako cool ideja. Kao neki lusteri, vidite. Vidite kako lepo da to dođe ko luster. Samo što ću duram glavu na stopu njega i kad skočim ovdje mogu da zapalim glavu. Gori mi glava. Okej. Okej. Pa lepo izgleda. Lepa kućica. Kravo. Lepa vidite kućica. Ajde sad da dovršimo krov. Kako? Pa to je nešto najlakše. Op. Op, op, op. Onda tako ispada neki ultra dugačak klip. Ali ja to ne želim. Ja želim da bude neki lepak klip. Lepi klipić. Op, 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 op. Op, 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 op.
Opa, pa opa, pa opa, pa ovako, pa ovako, pa ovako, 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 ovako i ovako, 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 ovako. Čekaj, ovo da bude, eto. Znači, da se popnem. Znači kad završim krov, to će bude kraj ove epizode, zato što stvarno ja dugo snimam. Okej. Sad kad nije simetrično, mogu se klaniti da nije simetrično pa da ide ružno. Ide ružno mene. Pao sam. Joj. Daj mi ovaj diorite. Okej. I opa. Okej, znači krov ćemo dovršiti jer u sljedećoj epizodi. Do tada, to je za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!